Misterija noći veštica. Spremni, sada bundeva. Još malo na levo. Na desno. Na levo. Desno. Vrti mi se u glavi od vas. Na levo ili na desno? Odlučite se. Dobro, ne brini. Daj da ti pomognem. Na desno, ali samo malo. A šta je sad sa tobom? Čudovište! Jesam li dobro stala? Je li ovo dobro mesto? Gde da udarim? Ne razumem ni jednu reč. Zvučiš kao slon koji se prehladio. O, ne osjećam se baš najbolje. Šta se desilo? Hajde, Spot! Počinje zabava za noć veštica. To je zombi bundeva! Polako, polako. Ne trči pred rudu. A, shvatam! To je Bonnie! Au! Šta se desilo? Jesi se zaglavila? Neće da se skine! Treba da odemo na zabavu po pomoć. Znaš, bundeva je savršen kostim za noć veštica. Jesi li sigurna da nećeš da sačekaš do sutra? U pomoć, čudovište se vratilo! Ovo nije čudovište! Doti, ako daš ruku čudovištu, može da ti odgrize. Zar ne mislite da malo preterujete? Gde ćete sada? Ovo nije čudovište? Gledajte, čudovište plače. Od kad čudovišta plaču? Možda je istina da je to Bonnie. To vam govorim sve vreme. Zaglavila je glavu bundevi. O, žao mi je što sam te nazvala čudovištem. Pomoći ću ti, ne brini. Ne tako! Povredit ćeš je, bleso. Znam, šta ako pojedemo bundevu? Sirovu bundevu, ljak, to je odvratno. Treba svi zajedno da je skinemo. Da! Idemo na 3. U 1,